Znaš šta, gledaš već pola sata, ništa ne vidiš. Kakva si to frizerka? Kad se stalno vrpoljiš, aj se smiri. Uf, kako neću kad me češe za... Znaš šta, da mi sve to neki šampon od Kamilice. Možda sam na to alergična, a? Ajme. Šta je? Nije alergija. Šta je? Uši. Ma daj, ma kakve uši? A uši, puna ti ih je glava. Ma nije moguće. Bježi od mene. Pa, tebi trebaju očale. Daj, pogledaj s mojim očalama malo. Ne trebaju mi, znam ja dobro šta suši. Sjećam se kad sam ih ja imala i kad si ti dokopala onih škara. Dobro, ajde, htjela sam ti pomoć. Htjela si mi pomoć? Ošišavši me ko ovcu. Molim te, pa nisam mogla onda 2 mjeseca otići u školu od srama. Dobro, sad nemoj pravi drame od toga, šta? Kakva drama, zato sam i postala frizerka da više nikad ne dospijem u tvoje ruke. Dobro, sad kad si frizerka, lijepo mi pomozi, riješi mi ovaj problem nekako. Neću. Nećeš? Neću. Kako nećeš? Ma ne želim te ni na 5 metara, molim te. I najbolje da odeš.